Dobar dan, Miloš Vučković, urednik portala Radnik RS. Imam pitanje za gospođu Gazelu Pudar-Draško. 31.12.2019. godine vi ste potpisali otkaz kolegi Aleksandru Matkoviću po osnovu ovlašćenja gospodina Petra Bojanića. Da li je tačno da je u tom trenutku nije bio više na funkciji gospodin Petar Bojanić? To je prvo pitanje. I drugo pitanje, da li je prekinut projekat kada je dat otkaz gospodinu Matkoviću, projekat pod nazivom Istraživanje klimatskih promena, njihovog uticaja na životnu sredinu, praćenje uticaja adaptacije i ublažavanja, to je broj projekta 43007 koji finansira Ministarstvo prosvete. Hvala vam. Gospodin Petar Bojanić, bivši direktor instituta, je bio direktor u 4. decembra. Nakon toga ja sam kao pomoćnica direktora zajedno s ovlašćenjima koje sam imala mogućnost u nedostatku aktualnog direktora da to odredim. Šta to znači da to odredim? Ja nisam potpisala otkaz, da budemo vrlo precizni, ja sam potpisala ono što je za sve istraživače potpisano da njemu ističe ugovor, jer je njemu istekao ugovor prestankom projekta koji ste upravo naveli. Znači projekat je se tada završio. Njemu je istekao ugovor i nije mu obnovljen. Zbog čega nije obnovljen, to postoje razlozi o kojima ne bi ovde dogovorim, zbog različitih razloga i zbog toga što je to sudski proces. Zbog mobinga, je li tako? Tako je, ja ne bih o tome dalje govorila, ali njemu je istekao ugovor. A da li je projekat nastavljen na kome je on bio angažovan? Ne. Ok, to je to. Projekat nije nastavljen. Hvala. Da li se još neko od kolega novinara javlja?